Pardon. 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 Skoro pa ničega ne pravim ništa. Pa čuj, kako je bilo nekad u Zagrebu da su od nekog... Ja, kaj ti ostane napravili ponovo jedan. Bilo ti festival u Zagrebu. Ono kaj, ste, kaj bi se bacala, to smo napravili opet jedan. Kako bi rekli, nazivaj Jankovaj. Da. A ja mi jučer nema noš, sinoć. Vidla sam. Ja to previše nisam htjela temptirati. Htjela zašto sam ne? Da... Goga, ti moraš biti uz mene kad mi tako nekaj. Znam, ali ja sam te malo odmijel, jer da budeš nije malo. Pa došlo bi k meni. Mogla si, kaj se vidio sam te da si tu, mogla si tamo doći tipka. Isto leć pored mene i... Da se tebi tak nekaj dešavalo. Ja bi ležao pored te, koliko god mi je bilo dosadno. Ostavi si još tijesta, ili ćeš samo ljubav. Ja ću ti još malo. Možeš staviti. Ajde, pati. Donesimo ovdje spužnicu. E, ljube moja. Polako, polako, dobro. Dobar, dobar. Ovako na pamet u hodu, kako se vjeli. Imamo povrtnu, imamo kokošiju i imamo goveđu kocku. Kaj da radim sad s njima, idem ih pokušati sve smiješati u jedno i... Da. I začudo dobro ispalo. Ahem.
Ovo je pržione. Smile! Neću ti snimati. A neću. Ovo ćeš morat da Mm-hmm.